moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Deka prasetov brod. Baka i deka prase su izveli Pepu i Đorđa na reku. Dobro došli, mališani moji. Pepa, George, hajde da stavimo pojaseve za spasavanje. Kada su Pepa i George na deka prasetovom brodu, moraju da nose pojaseve za spasavanje. Na ovom brodu ja sam kapetan. Razumem, kapetane. Razumem, kapetane. Kada vam kapetan deka zada zadatak, morate da ga izvršite. Ukoliko nije nešto blesavo. Kapetan deka nikad nije rekao ništa blesavo. Naravno da nije, kapetane Deko. George, podigni zastavu. Pepa, zazvoni. Razumem, kapetane. Bako prase, preuzmi kormilo. Razumem, kapetane. Puno paro. Puro paro. Deko prase, možda bi trebalo malo da usporiš. Dobra ideja, bako prase. Ne bih da potrošim gorivo. Deko, sviđa mi se kada idemo brzo. Ne brini, Pepa. Kasnije ćemo da idemo brže. Pogledajte, još jedan brod. To je deka pas. Izveo je Tenija psa na reku. Ahoj, deko psu! Ahoj, deko prase! Zdravo, Deni. Zdravo, Pepa. Deka pas je deka prasetov najbolji prijatelj. Iznenađen sam što vidim da tvoj brod i dalje plovi, deko psu, starije koliko i ti. Ovaj stari brod može da ide brže nego ta tvoja kofa, deko prase. U redu, stari morski psu, trkajmo se. Spremi se da izgubiš, morsko prase. Vas dvojica se ponašate kao mala deca. Deka pas mi je rekao da sam morsko prase. Ti si, Deko, njemu prvi rekao da je morski pas. Trebalo bi da mu se izviniš. Samo ako se on izvini prvi. Deko, izvini se deki prasetu. On je tvoj najbolji drug. Neću, on je morsko prase i moj brod je brži od njegovog. U redu, morski psu. Hajde da se trkamo do sljedećeg mosta. Krećemo na 3. 1, 2, 3. Krenuo si pre vremena. Stigni me ako možeš, morsko prase. Morski psu. Jel to najbrže što možeš? Ne možeš da me stigneš! Pobedio sam! O Bože, deka prasetov brod je ostao bez goriva. Veoma pametno, kapetane Deko. Možda sam ipak išao prebrzo. Kako ćemo da stignemo kući? Pogledajte, stiže Deka pas. Deka pas će nas odvući do kuće. Neću da me vuče taj morski pas. Nisam ti to ni ponudio, morsko prase. Hoćete li vas dvojica ikad odrasti? Deko, izvini se Deki psu. Izvini što sam te nazvao morskim psom. Deko, izvini se deki prasetu. Izvini što sam te nazvao morskim prasetom. Lepo. Deko psu, da li bi bio ljubazan da nas odvučeš do kuće? Bilo bi mi zadovoljstvo, madam. Uhvati ovo, kapetane. Razumem, kapetane. Deka pas je deka prasetov najbolji prijatelj. Deka pas vuče deka prasetov brod kući. Najvažnije od svega je što sam ja pobedio u trci. Deko prase. Ne valja li Deka prase? Pepa, zazvoni! Razumem, kapetane Deko.